Tako je drvo dragoceno. I nešto za potpal, nešto za kuvanje. Pa stiću do mraka. Tako sam i u Bosni kupila drva, pa me i ovdje sledi. Nema drugo. Šuma daleko od mene, jedno 2 km, ali ja ću doći do mraka. I ovo ću poslije 150 šteta. S ovim možda se puši meso. S ovim. E tako, pozdravljam vas na najšumi.